Međunarodni dan turizma možemo čestitati svakome ko svoje zanimanje ili interesovanje vezuje za ovu privrednu granu. Mi smo našu priču na dan obeležavanja ovog dana posvetili nekome ko će vam u bilo kojoj prilici, prilikom posete nekoj destinaciji, biti na usluzi da vas upozna sa svim znamenitostima i lepotama tog kraja i naravno svojom pričom vas ubedi da ste napravili pravi izbor. Pogađate da govorimo o turističkom vodiču. Pa generalno to je jedan veoma lep posao koji ne može svako da radi, jer jednostavno postoje neke osobine turističkog vodiča koje su onako karakteristične i koje baš moraju da budu dominantne i moraju da imaju, znači, vodiči sposobnost da kontrolišu grupu, da vrlo dobro poznaju svoj kraj. Znači, to je jedan sklop i znanja i spretnosti i neke vrste komunikacije. Znači i posebne i neposredne komunikacije, ne samo sa turistima, već i sa svim ostalim turističkim subjektima koji prate realizovanje jedne turističke ture. Iako govorimo o Međunarodnom danu turizma, mi ćemo priču ipak da lokalizujemo i Marka smo pitali koliko je zapravo naš grad zanimljiv za turiste. Generalno Užice ima izuzetan turistički potencijal, ali imamo tu dosta, naravno, i problema. Znači, imamo taj gradski muzej koji baš slabo funkcioniše što se tiče i promocije i što se tiče vodiča na engleskom jeziku. Mi smo letos imali baš dosta turista koji su hteli da posete muzej, ali nažalost nema neko tamo ko bi mogao da ih provede i znači da im objasni na engleskom jeziku. Postavke su sve na srpskom jeziku, znači nema dvojezičnih obeležavanja i to je vrlo onako veliki problem, a ogroman je potencijal i dosta ljudi baš dolazi zbog priče i Užičke republike i generalno zbog hidrocentrale. Ristovski kaže da je priroda naš glavni adut. Znači, mi smo grad koji je okružen prirodom, okruženi smo sa tri planine. Jedna od njih je nacionalni park, znači imamo gore Zlatibor će uskoro biti park prirode, imamo Mokru Goru, znači imamo stvarno ogroman potencijal, sve je blizu, gosti vrlo lako mogu da dođu do tih lokaliteta. Moramo malo biti samokritični, pa postavljamo pitanje šta Užicu turisti najviše zameraju. Dosta ljudi se buni zato što je dosta natpisa na ćirilici. Imamo veliki problem sa parkingom, mi smo već ukazivali na taj problem, znači strani turista koji dođe i hoće da parkira auto negde u centru grada, jednostavno nema opciju kako će da pošalje poruku, kome će, šta će, nema informativnu tablu na kojoj će da da sazna, znači, šta se, kako se to šalje. Ovo su svakako bile glavne zamerke ljudi koji rado posećuju naš grad, ali prema utiscima koje ponesu, jako sitne i manje bitne. Priču završavamo ulogom radoznalog turiste koji je prvi put u našem gradu i šta je to što kod nas može da vidi. Pa definitivno jedna gradska šetnja, znači gde se posećuje najstarija crkva u gradu, Rakijska pijaca, zatim dole muzej i podzemna fabrika municije, Trg Partizana, gradska plaža, hidrocentrala, Stari grad i kanjon Đetinje. Pa ko te Užice ne bi voleo? Dobrodošli! Živi sve uz pesmu.